za nas je veoma bitno, Dimitrije je malo prepomenuo, legalitet postoji, znači odbornici su dobili mandate na prošlim lokalnim izborima, međutim pričamo o legitimitetu, obzirom, opet sad se malo ponavljam, ali u redu, obzirom da su vodili lokalnu kampanju i zabeležili takav rezultat, druga činjenica da URS nije više parlamentarna stranka, znači ne postoji nikakva šansa za ulazak u buduću vladu. Oko SPS-a isto znak pitanja, vidjet ćemo u narednom periodu da li će i SPS u buduću vladu, tako da bi verovatno građani Pirota ostali uskraćeni za mogućnost bolje saradnje sa budućom vladom Republike Srbije. Zato ćemo insistirati na tome.